Podaci sa terena koje prati Agencija za bezbednost saobraćaja nesumnjivo ukazuju da iz autoškola motociklisti izlaze sa dosta niskim stepenom znanja, naročito u delu koji se odnosi na nivo bezbednosti i sledstveno tome veoma su rizični učesnici u saobraćaju. Već 3 godine Agencija za bezbednost saobraćaja stoga organizuje obuku i trening bezbedne vožnje za motocikliste od ove godine i za mopediste. Agencija za bezbednost saobraćaja se bazirala na praktičnom delu, što znači da ćemo da radimo neke osnovne manipulacije motorom na terenu, unapređivati neka veštine i znanja također na terenu i neke veštine vožnje koje su neophodne bili bezbedni učesnici u saobraćaju. Drugi put obuka i trening bezbedne vožnje za motocikliste sprovodi se i u Užicu i ukupno je ove godine bilo 15 polaznika. Upravo da bi sprečili bilo kakve tragedije, nesreće, da bi omogućili da uživaju u svojoj strasti vožnje motočkaša, a da ne ugroze ni sebe, ni drugog učesnika u saobraćaju. Mi smo uspostavili saradnju sa Agencijom za bezbednost saobraćaja koja ima instruktore najbolje u Srbiji, verovatno, u tom delu. Ovu školu bezbedne vožnje za motocikliste prošle godine prošao je i Dragoslav Simić, Užičanima poznati kao Kiško, iako se od svog motocikla ne odvaja već skoro 3 decenije. Kad smo vozili motora između Čunjeva, pošto ja vozim veliki motor, ja sam u početku nisam mogao da prođem uopšte. Međutim, kad su mi instruktori, pravi profesionalci pokazali kako treba s motorom da odreagujem, kako da guveran pokrenem u kontra stranu da bi motor sam pao, tek sam tada video da je to stvarno tako treba. I posle sam sa lakoćem veoma lako vozio motor. Naprimjer, bezbedan način kočenja. I ako izađe neka prepreka, kao što nam se dešava stalno na putu, pešak, izleti pašče, mačka, uključi se auto sa sporednog puta, kako ćemo najbrže zaustaviti motor. Znači, to su neke stvari koje su veoma bitne za nas u saobraćaju kad vozimo motor da odreagujemo na najbolji način. Statistički podaci inače pokazuju opadajući trend poginulih i povređenih motociklista u saobraćaju. Na putevima Srbije, prema zvaničnim podacima, 9 vozača motocikala manje je nastradalih u odnosu na isti period prošle godine.